Pozdrav ljudi i dobrodošli u drugu po redu emisiju Drvljenje. Emisija je zapravo deo podcasta koji se zove Gradski podcast u produkciji portala Gradske info. Hvala vam pre svega na gomili komentara koje smo dobili za našu prvu emisiju, na moje iznenađenje s obzirom da smo tek počeli da radimo i da se još uvek uhodavamo, većina tih komentara je bila zaista pozitivna. Što se tiče onih drugih, pa i tu se mogu probrati velikoj meri oni koji predstavljaju neku konstruktivnu kritiku i neke savete šta bismo mogli da unapredimo i na čemu bismo mogli da poradimo, svakako da ih hoćemo, da bismo poradili moramo da nastavimo da radimo, da bismo nastavili da radimo moramo da imamo novog gosta, novu temu. Kada smo krenuli u celu ovu priču, rekli smo da ćemo zovemo ljude koji su, odnosno goste koji su autentični sa temama koje su aktuelne. Pa eto, prvi put u prvoj emisiji vam je jasno da smo i u jednom i u drugom uspeli. Sasvim sam siguran da će to tako biti i ovoga puta. Kada kažem autentičan lik i kad to govorim u kontekstu našeg grada, pa verujem da neću pogrešiti ako kažem da recimo zaustavite pet ljudi iz pet gradova, regiona našeg govornog područja da vam navedu recimo, ne znam, 10 Novosađana. I gotovo sam siguran da bi svaki od tih pet ljudi među 10 Novosađana nabrojao upravo i mog današnjeg gosta, a aktuelnost same teme je i takako važna i sigurno da je tako, a čućete kroz samu emisiju o čemu se radi. Pa pre svega da predstavim mog današnjeg gosta, u pitanju je zaista jedna onako autentična gradska faca, Milan Mumin. Milane, dobrodošao u Drvljenje. E, hvala, bolje vas našao. Pa ništa, eto, ne mora svako pitanje i da bude ono praćeno gomilom digresija, što jeste jedan od komentara koje sam dobio, i ne mora da bude od Kulina Bana. Pa da krenemo onako jednostavnijom metodom, kako si, čime se trenutno baviš, šta radiš ovih dana? Pa trenutno, možda se podvede pod posljednje dve godine sa koronama i sve, radimo na novom albumu. Delom je on već postojao negde, krenuli smo kao i svi sa onako single po single. Međutim, onda smo u jednom momentu za vreme korone shvatili, jer pošto se ništa ne radi, aj malo se zaključamo u prostoraju pa da poradimo na novim pesmama, i shvatili smo na kraju da imamo ono materijala da se to uobliči u jedan novi oficijalni album. Malo ko danas, na moju veliku žalost, pošto sam onako old school, naš malo ko danas kupuje ceo album, vidiš da se to samo jedna pesma, dve downloaduje i šta ja znam, što s druge strane i pozdravljam, jer je onako brži je svet danas, jel da, i brže se to sve probija do ušiju slušalaca i fanova. Međutim, ja sam old school i volim onako stara, onako vinile, volim čak i stare kasete, jer sam ja ta generacija kaseta, jer sam pre CD era. I tako da smo sa izdavačkom kućom Sky iz Beograda odlučili da u septembru izdamo ovaj novi album pod nazivom Mother Mono Father Demo, i da ne izdamo uopšte CD, nego da bude samo na vinilu i samo na kaseti. I naravno bit će na digitalnim platformama, jel da, to Deezer, Spotify, iTunes i sve redom. Tu će biti donekle u nekoj formi, jel da, CD, ako ga zanima da skine ceo album. Ali vratili smo se u onu staru zonu A strana, B strana, i to mi je onako jako, jako drago, jer jedna firma u Holandiji će nam štampati vinile, druga firma u Nemačkoj će nam štampati kasete, i to će biti onako kao po starom, onako, znaš, dobra, nadrkani omot i kaseta, onako, zaozbiljna, ne znam ko će gde stavljati, pošto ja nemam gde metem, ali to mi se dopada kao pristup. Izdavačka kuća će insistirati da svaka pesma ima i video spot, što mi je takođe drago, i konačno ću uobličiti, pošto cela moja karijera išla dosta konfuzno i dosta onako zbrda zdola, i sad mi je namer nekad da to u septembru potpuno onako malo uobličimo, da to bude taj neki YouTube kanal, pošto ima i Milan Mumin, ima i Momin, ima i Undercover Maniacs, ima i Love Hunters, ima sa 100 strana, pa to nekako da sve sabijemo. I moj bubnjar Ljuban je već popizdeo kao daj, više ne zna se jel Mumin, jel Momin, jel si sam, jel si s nama, jel si Love Hunters, jel su ovi američki tvoji, jel su oni ta, ali tako je kako, imam i dva solo američka albuma, hvala Bogu, i igrani film tamo, što ću kada se, ni tamo nisam sedeo besposlen, pa bitno je da ideja ne fali. I već, evo, ni ovaj novi album nije izašao, a mi gotovo da imamo ceo novi spreman.
Tako da mi je to onako super, mislim. Sjaj, pomenuo si u nekom uvodu da si old school varijanta, što svakako i sama činjenica da tvoj bend ove godine obeležava značajan jubilej od 35 godina postojanja i potvrđuje. Da. To nije 35 godina tvoje muzičke karijere, o tome ćemo pričati u tvojim počecima nešto kasnije, da. Ali u svakom slučaju 35 godina postojanja imena Love Hunters, je li tako? Da. I sem tog novog albuma, koji svakako jeste sam po sebi dovoljan način da se tako značajan jubilej obeleži, da li planirate još nešto u ovoj, da kažem, godini jubileje, koja je ujedno za Novi Sad i neka godina kulture, možda da to obeležite nekim posebnim nastupom, nije da znam nešto o tome, prosto eto prvi da vidim. Će, prvi ovaj nastup će biti u parku pored Đostanica, gde sam odrastao, u PK, u Parijske komune, na tvom Blokstoku. Nakon toga će biti Beogradski Beer Fest, nakon toga nas je Tozara Basa iz Zvončekove bilježnice zvao u Aranđelovac, posle 25 godina ponovo u Aranđelovcu sviramo na gitarijadi, i nakon toga su nas drugari zvali, mislim da je nešto dan pre ovog drugog, ne znam šta je prvo, šta je drugo, uglavnom gitarijada u Ratkovu ponovo jaši, da sam ja svirao isto kao klinac i sve, i tako da mi se sve to nekako jako lepo vraća i divne uspomene me vezuju i uspomene se vraćaju, tako da ovo leto nije nešto pretrpano svirkama, ima ih taman, ali mi u svetlu priprema ovog novog albuma, omota svega, formatizovanja tog svega, mi igra da imam malo i prostora, neko i more da uvalim, pošto sam ove godine baš dosta radio na svim frontovima i na svim kontinentima, tako da sam dosta smo rastrzani, ali kažem, eto, u septembru će, nadam se, uz ove sve svirke, neki krunski događaj bi bio u našoj novoj muzičkoj školi na Limanu. U toj sali bi pripremili jedan onako više malo unplugged onako koncert sa raznim dragim gostima. Mi ćemo akustare, biće koncertni klavir, biće tu malo violina gudača, biće banjo, biće pedal steel, biće nekih back vokala, horova, tako da malo da napravimo Huntrese u nekom malo drugačijem svetlu. Znači, od onog Unplugged-a iz studijema, mislim, 98. Pre NATO agresije smo ga snimili, posle bombardovanja smo ga izdali u onom serijalu NS Plusa, onog Unplugged koncerata. To će biti prvi neki, da kažem, prvi ozbiljnije zamišljen, režiran, audio i video sniman i kasnije, ja se nadam, izdat naš Unplugged. Kaži mi, rekao si da je za septembar planirano zvanično puštanje u promet novog albuma. Da li će ljudi na Blokstoku imati prilike da čuju nešto od tih novih stvari, ili to čuvate ljubomorno za taj septembar? Da, ne čuvamo ništa, nikada nisam to taktizirao, pošto s tim u vezi svi moji planovi uvek padali u vodu. To kao izdaćemo tada, pa ćemo sada, sve bude juče. Uglavnom, ništa, nešto posebno ne čuvamo. Trenutno smo malo u problemu. Gitarista nam se razboleo tog nekog post-covid, tih nekih čuda, pa nije baš najbolje zdravstveno. Nadamo se da će Ajde, ja kucnem, nije u drvo, ali najbliže drvo. Da. I da će se oporaviti, pošto nam je, naravno, užasno dragocen, kao već sad stari član benda. Tako da, mislim da će do septembra to sve da se vrati na svoje, i da onda u pravom svetlu proslavimo ovu 35-godišnicu benda, kažem, i s tim Unplugged koncertom, koji ćemo možda posle smiksati i izdati, ali to bi bilo onako nešto, da kažem, malo drugačije. Huntresi u nekom drugom ruhu, ili po mišljenju mnogih, taj neki senzibilitet akustičnih instrumenta puno više leži mom glasu nego ta tučnjava i punk i to sve. Mada sam ja sam to dete takvo, pa meni i dalje drži galama nekako, ali mnogi ljudi više vole kad ja, pogotovo moja starija generacija, pa dođu s decama, kad ja uzmem akustaru, na primjer, pa sam napravim. I nedavno smo radili, to se jako dobro pokazalo, kod rektorata u parku, smo pravili nešto, da li EPK organizovali šta, i ja sam napravio neko kao književno veče, baš ta knjiga koju držiš tu, je bila, da kažem, glavna zvezda, i tu sam čitao te moje bljuvotine i onda poneku zasvirao. A onda imam i još par knjiga moje poezije izdate, što je lepo, pošto je u originalu na engleskom, a prepev je na srpskom. Što je isto nonsens, ali jako
fino to urađeno. Moj režiser iz New Yorka, Brane Bala, ispostavilo se da je jako dobar prepevač mojih pesama na srpski. To je baš jako šarmantno urađeno u filmu, onom Omigranom, i tu smo shvatili, tako da do godine vrtno pripremamo i novu knjigu. Jer je od poslednje prošlo dva cela albuma, znači 20-25 novih pesama. Da planiraš da nešto u igri prepeva na srpski zaista i snimiš na srpskom, ili ćeš odustati od toga zbog toga što si sam rekao par puta da zvučiš kao Vlado Kalember? Da, ja zvučim kao Vlado Kalember i nekako zvučim sebi čudno, kod da pevam ja na nekom drugom jeziku. Sad je moj dragi drugar, Neron Mikandus, me zamolio, pa smo on i ja uradili za njegov novi album duet. I to je jako zanimljivo, on i Zoran Predin su u jednoj pesmi, on i Bora Čorba su u drugoj pesmi, on i ja smo u trećoj pesmi, to je onako album nekih dueta, isto bi trebalo se pojaviti, ja se nadam, u septembru za PGP. I tu, tako kažem ti, kad me neko zamoli, pokojni Balašević me jednom zamolio da mu nešto otpevam na srpskom, to sam naravno obe ručke prihvatio. Bane Sokak me zamolio, ne znam da li sam Čombe tu, kome sam tu još, par drugara me isto molilo da uradim, ja to naravno uvek učinim sve za prijatelje i sve, ali da ja sam nešto autorski radim, zaista ne osjećam to. Ajde ovako da negde hronološki krenem da vodim ovaj razgovor, onako kako sam zamislio, pomenuo si, a dao si mi šlagvort time što si recimo pomenuo i pokojnog Đorđa Balaševića, sam si rekao za sebe da si dete bloka, recimo da je to jedan deo koji grada koji vezuje vas dvojicu, na kraju krajeva i mene kao jel, nekog voditelja ove emisije, kakvog takvog, ali voditelja, bože moj, mora ga emisija imati, bez njega teško da ide. O čemu voditelj, se radi, sam se nagledao. Šta je ono što sam hteo da te pitam? Ti nisi baš rođeni blokovac, ti si podbarac, ili tako? Da, pa te da. Put negde životni sa svojih koliko XY godina doveo u blok? Pa ja volim reći da sam od svukuda, pošto sam rođeni podbarac, a onda smo bili podstanari na onoj ljutitoj detelinari kod robne kuće. E, onda su pokojni majke i otac kupili prvi svoj stan u Peka baš. I to gde? Nekako, koji broj? Pošto ga znam ko zlu paru. To je 46. Odmah pored Ilijade tamo. Nije još ni bila Ilijada. Žuta fasadna cipa. Da, sećam se, kod dete tu je Darko Rundek i Haustor su snimali spot za djevojke u letnjim haljinama. Volim tu baš, pa je saksofonista. A kasnije smo imali sa njim jako lep profesionalni odnos. I dan danas, pošto moja žena je menadžer za Srbiju i Crnu Goru ovih Psihomodo popa, a Kuzma, saksofonista iz Haustora, iz filma, je svih najstariji član Psihomodo popa, iako su oni svime to zalemi. A on je najstariji od njih, sećam se da on onda zgazio na Exer kad je bilo snimanje spota. To je sa teška praistorija, pre 40. godina. Uglavnom, to je neki... Ja volim reći, početke vezuješ za to. Upravo to mi je užasno dragoceno i ja volim reći, kad me pitaju kao dakle sam, ja uvek volim reći iz Peka, mada sam sad više godišnje, po godinama sam više u centru, sad sam već 18. godine u Njujorku, tako da više ni ne znam odakle sam, ali kažem, ja volim reći da sam, što se Novog Sada tiče, od svukuda. I zanimljivo je da sam moje prve, i znaš kad neko kaže da si, uvek, bar u moje vreme to bilo, kad neko kaže da si iz bloka, odmah si otprilike mogao da pretpostaviš i muzički ukus. Naš, jer tu... U tvoje vreme, da, u moje boga mi ne sad baš. Sad i večer verujem, da, ali tad se znalo, znaš, da nema Šabanije, nema Kasiljizma, ništa, to su uvek bili Južnjaci tamo, Linordi, Allman Brothers Band, ne znam ni, znaš, Greg Allman, pa Clapton, pa Hendrix, pa, znaš, Climax Band, Atlanta Rhythm Section, tu se već sve, znaš, odmah se pretpostavljaju, tu su i moji veliki stari uzori, uz Balaševića tu su pokojni Rajko Cigan, pokojni, razumeš, pokojni onaj, sad već tu sad ima ih, jel? Duža lista pokojnih, nego ovih preteklih. Da, deo sam pokušao da stavim i mislim da sam uspeo onaj moj spot, NS Mate, koji je garažama, baš, koji gledaju na moju zgradu, ja sam neče iz te žute zgrade gde je Ilijada bila odrastao. Ja sam iza. I onda smo se i kasnije puno družili tamo po tim tamo kafanama i onamo kod u Bubnjari, smo zasedali puno i tamo na Proma i mi smo to zvali Tri jablana, to je sad Promaja. Jesi vidio kako je picnuta sad? Da, neki dan smo pravili pasulj baš, da, fantazija. Ali kažem, to je, ne mogu reći, bilo presudno za moj muzički ukus i stasavanje, ali sasvim sigurno užasno, užasno važno. Da, mada sam se tada, moji prvi bendovi nisu uopšte vezani za Peka, nego sam se onda vratio. Ne stambeno, ali fizički sam se vratio u Podbaru, pa napravio Huntersa tamo odakle sam se rodio, što bi rekli. Tamo su i moji ti drugari iz detinjstva, Singer i Laci i Medan, naravno, ispred svih. Kad su oni
ostali bez gitariste. Naš dobar drugar Čaga Mitić sa Limana Opasa, jedan gitarista, imao je tad band Nirvana, pre ove američke Nirvane godinama. I tu žio posle za autorska prava. Nije. Uglavnom, onda Čaga napustio band, oni nisu imali pevača i gitaristu, meni se band raspao, mi smo se nešto stalno raspali, mi smo bili ima komercijala, tada isto jedan bio opasan band, to je pola blok, pola kvart tamo, Gagarinovo i to. I onda sam se ja priključio njima, oni su bili basista, gitarista i bubnjar, i onda smo glasali, moj predlog je bio Love Hunters, ovi su nešto, Medan je teo Snegovik ili Manđara, ne znam, Laci basista je već imao popularan band tada, Vesela Šlajmara su se zvali, u Đure Daničić, i oni su već bili tu po igrankama jaki, imali su tu kao neku legiju fanova od 100-200 ljudi, što je tad bila zaista velika stvar. Nije ni sad zanemarljiva. To kažem, znaš. Pazi, 200 ljudi ti puni gerilu otprilike. Pa to, da. Da. E, Singer je teo, onda, on je teo da ostanemo Vesela Šlajmara, Laci, pošto je kao već to bila popularnost neka. Meni to bilo malo degute i ja nisam teo na srpskom to poda. A Singer, tad smo se palili, Singer pogotovo na YouTube, i onda je bio onaj album, onaj Joshua 3. Kaže Singer, ja se zovem Joshua, vi kako hoćete. Znači, to je bilo čuveno, ta provala. A inače se probe dešavali kod Singera u sobi dnevnoj. Nezamisliva buka. Razumeš? I tako smo radili probe. Tako buka što, za vas ili za... Za sve žive i nas i sve. Stanare zgrade. I onda tri pesme uradimo, dolazi Murija i Lupa, onda se mi učutimo. Onda oni odu, raziđu se, onda opet tri pesme. Brzinski probamo, onda oni opet dođu, odu, mi nastavimo, to je tako bilo da besvesti. U dnevnoj sobi njegove rušilo se sve. To su bili dva ozbiljna pojačala, Maršala, Laci imao, to smo zvali, to je tad Rudi Čajevec iz Zagreba, ili odakle Čajevec iz Banja Luki iz Zagreba, odakle. Jedan. To nek, naša neka pobačana pojačala, ali nebitno bilo, zvali smo veš mašina, bas, ovoliko pojačala, bukvalno ogromno, ne mogu ono dva čovjeka da nose. I živi bubnjevi, ja sam našao neki razglas, kod Ćaletovog starog prijatelja Laleta Simonovića, našao sam razglas iz Korejskog rata. Lampaški razglas. I neki stari RCF-ov italijanski mikrofon. Sve je bilo vrhunsko, međutim nije imalo uzemljenje, pa me stalno spajalo, umalo da me struje ubije par puta. Ali to je bila zaista nezamisliva buka. I, kao, mislim, kao i sada, ali onda je to malo bilo, nismo još navikli narodna na takva čuda. Kada eto pominješ te neke svoje početke i što se kaže štap i kanap u tom nekom tehničkom smislu produkcije i tako dalje i svega ostalog, a opet u kontekstu, vraćam se stalno na tu priču, prosto moja je, pa bože moj, može mi se, jel što se kaže, mislim baš i konkretno na taj Blokstok, ti si svirao na tim starim Blokstocima, pomenuo se i spot NS Made u kom se pojavljuje, recimo idejni tvorac istog, čuveni Marelja, sa čijim si sinom, mojim drugarem kasnije, a doći ćemo i do toga, i Delio Gajbu u Americi i tako dalje, koliko se razlikuje i po tebi, odnosno tvoj doživljaj tih nekih početaka Blokstoka kasnih 90-ih godina i ovoga na čemu ćeš svirati za nekih ono par nedelja, desetak dana, šta pa, ti je bliže, šta ti je draže? Pa preraslo je ovo sad u ozbiljni festival, ono su bile naše neke zebancije, prvo je bio onaj futbalski neki turnir tamo. Tako je, za Đurđevdin. Da, mi kuvamo, pečemo, ni ne dobacimo ni do futbala, ni do čega, kao dođemo. Dobro, mi klinci smo dobacivali do futbala. I tako to, tamo Željac, onda Zokac, spokojni, tako, Slobica, mi smo tamo Srba i to, sve sedeli tamo do besvesti, i tako da je to bilo više onako, kako bi rekao, druženje. Ovo sad je, da kažem, poprimilo već odavno, posljednjih godina, stvarno je onako i organizacije, nešto ti sediš tu i organizacije na... Ja sam tu najmanje bitan, ja kažem da sam ja paradigma negativne selekcije kao neko ko je ono prilično muzički neobrazovan, sa vidiš majicom Beatles i Andrino Jato, završio da bude ajde neki kao nazovi direktor muzičkog festivala, ali dobro, ne, to je neka druga tema, prosto mi tu, Blokstok je nešto što mi kao ekipa ljubomorno čuvamo i ne damo ga baš spoljnim uticajima, te s tim u vezi je negde i logično da je ta smena generacija kod ljudi iz bloka do koje je došlo u jednom momentu, i bude nastavljena od strane opet neke ekipe mlađe iz tog kraja, pa opet kažem, pravi malo digresiju. Meni je drago da se otišlo ono što kaže stepenice gore, korak dalje, i meni je sad onako stvarno i organizacije na lepom nivou, lepo se uvek manje više provedem, svirao, ne svirao. Mislim, meni je... Ti si svirao, čini mi se, 19. Tako se kako je bio. Bili su Kelti, Biške Kelti i ovi Cepenići Unci bez basiste. Ono je bio spektakl, bar jedan od najmedigotivnijih bendova. Ili ovi Dule i ovi, kako se zvaše?
to ne mogu, pohvatam po godinama, znam da je bio Pero de Formero, znam da su bili... Propeleri. Jeste, bravo, e, jeste, propeleri. A propeleri su bili, ja sam ih skoro i napravio, to su moje deca, oni su bili tamno-beli gnušavci i smrdljive vaze, davnih godina. Mm-hmm. Oni su Zoke i neša mojih drugara deca. I tako smo im, on to bilo, uvijek bio odličan, meni sad mi drago da napreduje Los Propeleri, onak baš mi baš ponekad volim čuti. Ovo, i tako je bio Biški, ono, fanta, ono, naravno, Pero de Formero, to je uvek plakanje i friši i ostali. Tako da, i mi, i ko je bio ni nešćan, ortodoksi, da. Jeste, oni su zatvorili. Pa, da. Tako da je to kažete, već odavno meni je onako vrlo, vrlo pristojno organizovan festival, na kakvima sam svirao, čak bolje organizovan, jel? Ima svega, ali kažem, sve je to, s te neke strane mi je naš drago da vidim bendovi izlaze ozbiljni, naš, ne, mi smo nekad izlazili pijani ko goveda, padali, razumeš, ovako, onako, znači onda posle, kako smo odsvirali, razvalili smo. Dobro, posle gledaš, neki svoj šmeki, neko imalo, graži. Ne, znači kako, kad tamo izađeš naduvan pijan, demoliran, i onda kao kako smo razvalili, a posle gledaš neke snimke, kuku, majci. I onda ovi što su blam, izašli iza tebe, isto gasi, tako razvaljeni kao, a si dobar, da, ja tebi Vojvodo, ti meni server. Taj rad je bio razvoj, ali uglavnom, taj neki nivo profesionalizma se zaista podigao i to mi je drago, stvarno izlaze bendovi poprilično uštimani, doterani, spotovi su znatno bolji, tu više sad gotovo i da je nema. Mi smo svi neki spotovi iz kanalizacije snimanja, razumeš, sa ili bez budžeta nikakvog ili svakakvog, razumeš, mislim, to je sve bilo zbrda zdola i sve sad vidim da je to puno bolje se organizovan, festivali puno bolje organizovani, opremi, da ne pričam, mi smo imali jednu muzičku radnju neku, u muzički magazin u Dunavskoj, žice smo kuvali, prokuvavali da kao da ih napravimo novim, kao... Jeste, pa si pričao negde, ne znam kod koga, da si pravio doboše od šećera. Doboše, da, doboše od šećera, staviš dva nailona, onda kašiku šećera, da kao dobiješ onaj snare, znaš kao, ti onda posle nailoni, mislim, možeš samo zamisliti. Znaš što te... Uglavnom, ali ono što me rastužuje je ono glavno što je nestalo, a to je ta neka, kako bih rekao, kreativa. Tu je sad sve neka kopijina, kopije, znaš, tu ko je najautentičniji, nema mi veze sa autentikom, razumeš, a kamoli ovi, znaš, sve to brzo sklizne u neku, jako je teško istrajati, znaš, jako je teško ne predati se, znaš, ja vidim, znam šta se meni sve događalo, e sad ja sam poseban slučaj, muzika je moj život, ja nemam druge, razumeš, a kogod je malo tamo, van, malo se... Koleba. Dvoumi, znaš, teško jako istrajati, znaš, ono, tu zajebajete band, zajebajete izdavačka kuća, zajebajete menadžer, zajebajete tu gdje sviraš, gdje će svirati, organizatori, neorganizatori, mediji, nema ko ti ne skače po glavi, znaš, u negativnom smislu. I onda je jako, naprosto jako, teško istrajati, znam koliko sam ja puta, već mislio da je gotovo i onako nastavim da teram tako kako jedino znam taj pravac, pa jer nemam tri opcije, razumiješ. I na kraju nešto bude. Znači, pričam s mladim ljudima, stvarno su dosta onako razočarani. A da li je možda ta neka dostupnost danas svega i lakoća i u pogledu nabavke i opreme i mogućnosti za snimanje uticala na to da se danas, mazi, opet dajem sebi za pravo da komentarišem neke pojave, a ono, nemam tri čuke s muzikom, ali prosto ti si mi tu kao sagovornik, pa tvoj stav hoću da čujem. Da li je uticalo na to da se danas klinci možda manje cimaju, da ste vi nekako, čini mi se, bili ono, sa više entuzijazma pristupali celoj toj priči i jednostavno više davali sebe u sve to? Pa, znaš kako da li sam ja prava adresa, ne znam. Bolje od mene, u svakom slučaju, jer, tu jer si ja, ja nisam, znaš, nisam, ja nisam tezgaroš, nikad nisam otišao u tezgaroš. Masa mojih drugara, glavni tezgaroš i danas, Aca Lukac prvi, je tezgaroš starog heavy metal hippie kova. Razumeš, znači masa svih muzičara od cele tezge uzmi, znaš, u današnje vreme, ne mislim te Kemiše i te sad stare, šta znam, one gula i one pokojni stari, to su ti stara ta, ono, naš, fora kafanska, ali kafana danas, to je bar pola, ako ne i 60-70% starih rockera koji su se predali ili nisu imali šta da kažu, pa su shvatili da nemaju šta da kažu, potišli u kafanu da bar neki dinar uzmu. Jedna je jako bitna tu stvar, zašto je ta kafana opasna? Ja masu drugara imam iz kafane. I zašto je ta
u smislu svirke u kafani. Ne znam zaista... I u ovom drugom smislu. Ružno, da, ali ružno reći, ali ne znam zaista ni jednog da je ostao normalan. Znaš, jel tu breši sebe ili... Ne, nisam kafanjeros, nisam kafanska muzičar, to kažeš. Jer ovaj, znaš, kada ovaj svira svatbu od 8 do 8, polivaju ga špricerima, pucaju njega 600 puta neko isto kolo, šta već ima, znaš. Ima jednog drugara, toliko je rascepane lobanje, da svira to kolo, sad ide kolo, dva i po sada tungle, a on stavi lupa metaliku u slušalicu, poslušano, što nešto 15 slušali svira on. Onda je drugi drugar gleda film na ono tabletu, gleda film, gleda neku otpisani seriju. Razumiješ? A treći drugar ode, treći drugar na synthesizeru, tek to je, skeča, razumiješ, taj še izgubi, taj ni na svadbi, pusti im te neke, da, ovi tamo šire veš satima, razumiješ, on ode do je jede tortu, piša, sere, razumiješ, tamo najde se, napije se, vrati se onda, evo me, da vidimo da je mlada, mladoženja, kume, izgore ti kesa, ono, pa se opet izgubi nekoga sat, dva. Znaš, tu ne moš ostati, pardon, ne moš ostati normalan, to je moja ovaj poentica. Pomenuo si da nisi otišao u Tezgaroš i da si negde u tom nekom muzičkom i profesionalnom smislu ostao dosledan sebi i onim nekim ono idealima na kojima, koji god to bili, jel, na kojima je tvoj muzički put nastao i formirao se, pa da li je to možda jedan od razloga zašto si u neko ono vreme krize i morao da doneseš neke životne odluke koje nisu bile tako lake, umesto da odeš da sviraš, ne znam, neku svadbu ono za 300 ljudi, tebe put odveo u Ameriku, ili je tu bilo i nekih drugih motiva za tako nešto. Prosto, eto, taj neki deo tvog životnog puta mi je jako interesantan, ne samo zbog toga što imamo zajedničkog prijatelja sa kojim si proveo jedan deo vremena tamo, već prosto neko ko zna tri rečenice o tebi, jedna od te tri je da si proveo i provodiš i dalje jedan deo života i da vodiš kao taj neki paralelni life između Njujorka i Novog Sada. Pa otkud prosto težnja za time? Da li je samo egzistencijalne prirode? Ne, ili... ne. Upravo zato mislim, ni ovde nisam možda prava adresa, jer nisam nikad imao egzistencijalne probleme. Znači, mm-hmm. Nisam nikad bio nešto švorci, ovo je ono, pa možda da jesam, možda bio čukafan, ko zna. Znači, se mlado ženio, dvoje, troje dece i žena ti skaču po glavi. Znači, zajebi tvog rock'n'rolla i ti, znači, mogu, ko zna, nemam pojma. E sad, znajući sebe, pošto sam čovek koji ono, znači, kako bi rekao, ja volim samo... kad ja hoću, gde ja hoću, s kim ja hoću, koliko ja hoću, u meri u kojoj ja hoću, razumeš? Onda znam da sve te, kao što kancelarijska varijanta meni ne ide, tako ni ovo mi nešto ne ide, da neki tamo mi naručuju 600 kola dnevno. I šta ti ja znam, tako, to mene nikad nije zanimalo da sviram, ja i dan danas ne znam da odsviram dve, tri tuđe pesme. Zaista, mi staviš, da, Balašević, Krivo je more, nemam pojma, znam, jedina moja i piši mi drugi način, što smo na ekskurzijama svirali, nisam naš, ono, nikad ni svirao od samog starta, nisam nikad svirao ništa tuđe. Ove, a sad sama Amerika je došla negde kasnije, kad sam 2003. išao u posetu tetki u San Francisco, jer nikad nisam ovaj, stigao do Amerike, iako sam imao veliku privilegiju sve vreme krize i sve vreme tih kriznih 90-ih da putujem, ovaj, oputovo sam celu Evropu, bili smo nastupali u Japanu u pet gradova i šta ti ja znam. Tako da sam ja više iz nekog svog tog, iz nekog svog više avanturizma ovaj otišao. Negde je naša karijera Hunters sa tog momenta udarila u plafon. Mi smo otišli prvi bend sa Goblinom, smo otišli u Sloveniju, prvi bend u Bosnu, prvi bend u Hrvatsku. I negde smo to, da kažem, i region i ovde sve prosvirali. Da, sad to već bilo 50 Zrenjanina, 30 Kragujevaca i sve ovo, malo mi to već i dojedilo. A ukazala mi se ova prilika da vidim Ameru i tad sam u poseti tetki saznao da mogu da sredim papire kao muzičar, da mogu da apliciram kao umetnik, ima poseban ovaj proces, tokom koga, on traje jedno godinu i po dana, tokom tog procesa ti dokazuješ da si nivo umetnika za koji tvrdiš da jesi. Što sam ja naravno brzo dokazao i ubrzo dobio zelenu kartu i kasnije pasoš i sve. Ali sama neka egzistencijalna priča me nikad ni onda pa ni sada mi nije. Sad sam muž i otac pa malo drugačije to poimam, ali nikad me to nije
hvala Bogu, nije brinulo, nisam imao ni potrebe, ali nisam ni sam nikad bio nekim. Ali dobro, koliko kapiram, nije te tamo niko dotirao, mislim, nisi tamo živeo samo od sviranja. Tamo daleko si od toga, radio daleko od toga. Razno razne šljakirske poslove, tako počeši od kamiona, selitbi, šta je tu sve bilo? Naprosto me zanimalo da pošto sam, jesam putovao puno, ali nikad nisam živeo nigde. E onda me naprosto me u tom momentu jednom zanimalo, me rekao, ajde kao, već mi se ti papiri, ajde da kažemo, nude. Mm-hmm. Znaš, bilo je to i skup proces i bilo je tu, povuci, potegni, drži, pušti, prevođenja, njakanja, bilo je tu, jela, i to advokat radi, šta ti ja znam. Ali kad mi se već nude ti papiri, ajde rekao da vidim od čega sam napravljen, da li sam svilen, i znao sam se neću ja obrukati, mislim, nigde, mislim, ono, ja naprosto, šta god radim, volim da radim, znaš, ne volim da to, zato tamo nikad nisam ni radio na sat, kao to, znaš, ono sat, pa se onda šetaju, pa onda tamo, znaš, gritske nokte, pa izigraš fikus u nekim kancelarima. Nego na normu. Ja sam voleo i dan danas, i sad više nisam ni kamionđija, ni žuti taksista, sad sam Uber, sad sam najgori u stvari, sad držim njureški rekord, 20 sati sam vozio jedan dan. Razumeš, i tako mislim, znaš, sad ja kad se narogušim, a pare samo pljušte, tako da imam zašto, imam kako. A opet, naš, jednom kad sam se tamo preselio, nikad nisam emigrirao, naš, nikad mi ni to ni bilo. Kako su u prvim godinama izgledala taj tvoj paralelni život, taj, tako kažem, koliko si mjeseci provodio tamo, koliko ovdje, kažeš nisi emigrirao, šta to znači? Pa slično tako, čim sam, ja od starta sam bio bio legalno tamo, da, i počelo je sa nekih par godina, bilo 6-6, pola-pola, ovo ono, sad je i manje, sad sam, sve ukupno sam 5 mjeseci, na primjer, godišnje, uvek gledam da izbegnem tamošnje zime i leta, pošto su odvrtne. Znači, s katoličkim Božićem sam... Odvratni za posao ili klimatski ili oba? Za sve. Uh-huh. Tu su snegovi do brade i te gluposti. Uh-huh. Tako da je januar, februar, mart, tu sam ovde. I tu onda ovde pravim svoje, ovde koljemo, pravim svoje kobasice, šunke, slanine, moram da nadgledam proces i sve po redu. Žena meće te kiseline, kupuse i sve, tu ima posle. Isto bude ponekad ta jedna nova godina, repriza, bude i neki svirčica većih ili manjih. Ponešto iskoristim da uđemo u studiju, snimimo neki novi single i to. Naš, i onda odem april, maj, obično uvek odem, tad se ti porezi tamo svode i to tamo sređiva to. Oko 1. juna sam uvek bežanija. Znači, juni, avgust, septembar sam ovde, štrandovi, Grčka ostrava. Mogu ti reći, mnogi bi ti pozavideli na tome kako si život organizovao. Uvatiš ovde ono što je ljudima, svima nama najinteresantnije i zbog čega ovde i živimo, jel? Zbog tih, ono, taj period oko nove godine i leto, prosto. To ti se priča manje više svodi, a ovo ostalo... Ali je takva i strategija, takva mi je i strategija bila. Da. Od samog starta sam išao ka tome. Znaš, sad, znaš, možda sam se oženio s nekom Amerikankom, pa da sam ostao, pa da sam ocelio, pa nema pojma, šta bi bilo da je bilo. Ali kažem ti, nikad nisam razmišljao da predam, da bacim svoju karijeru, znajući koliko sam ovde u to uložio, znaš. Sanjao sam od malena neki, naš, ono, da imam neki američki album, znaš, volio bi da sam mogao Hunterse sve zauši, pa da premestim. Dobro, i uspeo si da izgledaš neki američki album. Pa da, volio bi da sam mogao Hunterse da premestim. Mm-hmm. Tamo u Brooklyn gde sam snimio taj prvi solo album, a onda pored toga mi se posrećilo da imam i drugi solo album i da imam i igrani film i još par video klipova, video spotova, tako da mislim onako i više no što sam, da kažem, zamišljao. E sad, milion puta sam razmišljao, naš, da sam znao šta me čeka, možda ne bi otišao. U kom smislu? U smislu to muke, rada, samoće, puta ovog, puta svega, znaš. Možda. Onda opet kad sam zagrizo, nisam neko ko lako odustane. Je li bio to možda onda više inat u jednom momentu što te je vozilo ili ne, si i dalje pa baš, kao kontao da je to to? Baš taj avanturizam i onako, naš. I uvek sam, naš, ono, moja bivša žena, moja prva žena, s kojom smo otišli, s kojom sam otišao, onda smo dogovorili, ako vidi, štedet ćemo lovu di god može, uštinut ćemo, ne, na hrani nećemo, da jedemo đubre, nećemo, znači uvek smo top, klopali. Svaka neka ozbiljna izložba, svaki neki ozbiljni koncert što nas zanima, multimedijalni performans, ovo ono, festival, šta već, idemo. Tu se ne štedi. Ovo, da li ćemo obući ovo ili nećemo, to mi nikad nije manje više bilo. Ovo je bitno, tako se i dan danas ponašam, znači ono, izginem negde, ono, 2-3 nedelje u kolima, ali ima neki super koncert, lupam u Atlantic City, pa odem, pa otpratim, naš, pa onda opet izginem 2-3 nedelje,
pa odemo odmaram na Karibe, na primjer. To je neka ta ideja, ne da se sad nešto radi zarad rada i radi novaca, nego uvek imam neki... Zvuči kao work and travel ovo što... Pa ne, uvek imam neki taj neki, kako bi rekao, možda jednogodišnji, možda dvogodišnji, možda trogodišnji plan. Nikad ništa nisam, pa ni to, pa ni tamo, ništa nisam radio tako na pamet iz brda s dola. Ma koliko mi je karijera išla s brda s dola, sam rad i sama muzika nikad nije bila s brda s dola, znaš. E sad, ono organizacijono naš uvek smo imali problema sa menadžerima, ne problema, nego nismo ga imali, pa smo onda tu Medan i ja se dovijeli, nekad Medan, nekad ja, nekad sami, nekad ovako, nekad Boba i Kole utrčavali. Boba jedno vrijeme bio menadžer Škrbić, onda Kole Polozović jedno vrijeme bio menadžer, pa onda ovaj, onda onaj, tako. I sad je, posljednji godine je malo situacija odskočila i znatno je bolje, jer mi je žena menadžer. Da. A ja sam ogroman fan Ozzy Osbourne i još veći fan Balaševića. I tu su žene menadžeri i od dvajka da sam teo da mi žena bude menadžer. Mislim, ne female, nego moja žena. Jasno, razumijem. Znaš, ono. Wife. Da mi ona bude ovaj. I na kraju se tako namestilo. Da. Tako da je super. Ko će bolje tvoje interese da čuva, razumiješ? Ovi svi bi da te pocepaju. Šta možeš da mi kažeš o tvom nekom muzičkom, stvaralačkom, kreativnom putu tamo dok si bio preko bare? Da li si još uvek aktivan sa tim nekim bendom koji si tamo imao, Undercover Maniac se zvala? Ispostavilo se, odlično pitanje, zato što se ispostavilo, oko čega sam se malo i plašio, znaš kako će uticati na moju kreativu. No, prosto nemaš ni vremena, to je neko rmbanje od nemila do nedraga, od jutra do mraka, na kamionu, s kamiona, razumeš, spavaš po parkinzima, po motelima, po kamionima, po čudima. Međutim, eto, prvih godinu, dve sam napravio maltene ceo album tamo, razumeš, super, super ispalo. Našao sam i band, posrećilo mi se dosta sa bubnjarom i s gitaristom. I onda je zapelo... Se napatio s basistom, onda je zapelo, to knjizi, da. I onda je zapelo kod basiste. I ja rekao sam, ja sad pobegao iz crtanog filma, a nas cijel život slušamo kao to u New Yorku, u LA, to na svakom ćošku sedi jedan Hendrix. Ja takvih polivača nisam vidio u Bačkom Petrovcu. Razumeš, to je bilo najstrašnije. Našo bubnjara odmah, što je kao trebalo biti najteži deo priče. Gitaristi u naši sa prostorijom, sve sređeno, rešeno, prostorija puna oprema, sve mrak. Kućemo, šta ćemo? U filmu je tu dosta opisano. Ima jedan deo baš... Film, nažalost, nisam gledao, morat ću dati. Pa ceo film je u stvari to vijanje basiste i ovo i ono. I onda sam na kraju zaista sam raspisao onu ovaj audiciju. Tek tu budala što sam se nagledao. Poternice po banderama. Bukvalno, znaš. Majko rođena. I na kraju se i tu desi sudbinski ovaj čovjek kog sam ja, tek što smo se upoznali, saznam da mu treba posao opasan iz Vranja, Nikola Čikojević, Čik. Brutalan basista, Kafanjeros, ali top liga, ono, kao pokojni Japanac, ono, ta klasa, bukvalno. I on ovaj, u crkvi Čik, meni predstavlja, treba mu posao gore dole, a Vukan, jedan naš zajednički drugar, ovaj, iz crkve, ima neku moving kompaniju svoju, nije ni moving kompanija, on imao velike, one ogromne šelepere, pa to u stvari robija od posla velika, to je kad ulaziš u te, ujutru uđeš u te neke ogromne, te... ili Home Depot-e, ili one, kako se zovu, one velike prodavnice, gde ti natrpavaš samo frižidere. Burazir mi je radio samo Home Depot-u kao work and travel varijanta na Aljasci, za to sam čuo, a za ovo našto misliš. Ova ima svoj ogromni kamion i sad njih dvojice idu, helper i šef, i utovaruju, samo znam koja je to robija, oni utovaraju sve ono što mi muveri ne selimo. Znači, on utovara onaj Sub-Zero, onaj frižider ogromni, on utovara novo, to sve nakrca, pun šleper toga. Mm-hmm. I sad pazi, ide da to odnese, ali mušterija naručila odnošenje starog. Iznošenje starog. To je neka dobar prilaz lift, onaj naš, servis elevator, pa tu sad imaš sve... Veliko, široko, prilaz dobar naš, ok, ali nekad su ono u Viliđu, one gajbice šest spratova, walk-up, razumeš, pa ideš ono naš tamo, ne može da prođe čoveka, ne Sub-Zero frižider, a mora da mu odnese onaj stari dole, to je pogibi najstrašnije. No, kako god, ja spojim njih i Vukana. Oni se skontaju, Vukan ga zaposli i oni spose i okume, izdruže si sve. No, da skratim priču, vratio se Čik u Vranje, tamo i tezgari davno, međutim, tada mi se slučajno čuli, Bog ga poslao direktno. Kažem, ja rekao, ja pritom istripao da on harmonikaš, nisam znao da on basista.
ovaj Inner negde ga izbrisao, ono, u Jersey, tad se Vukanom tada i preselio u Jersey. I čuli se mi, ja rekao, imam problema u pičku, mater, znači, ono, s basistu sam tamo navežbo, a nisam shvatio da basista se boji, nema iskustva u studiju, pa se usro studija. Vidi me kako se studija približava, neki problem tu postaje, nešto, ovaj počinje da šizovizira. Vrda. Da. Mm-hmm. Znači, kao, šta, pa ne znam, da li ćemo mi to uspeti da snimimo, pa nećemo uspeti da snimimo, šta ti sam, ja znam, na čem nebo stoji, ti sad samo tu svireš, šta smo navežbali, pa ne, nemam dobar instrument, imam dobar instrument, kako ono instrument, imamo baseva, znajem, mi ćemo, nije bitno. Pa ne ovo, pa ne ono, pa ne pojavi se on na sljedećoj probi. Ne, ulazi. Ne pojavi se on na onoj probi, ali vidim, ja sam u problemu, bok tebe, šta ću dići. Šta onda? Ništa, nema, nesto, naljutio sam, ne pričamo do današnjih dana. To prošle godine i godine. Neko ću nešto na kamione, poslije, nije bitno. Čik se javlja u tom momentu. Šta je problem, pa ne znam šta ću, kuću, fali basista, ja ću basirati. Pa kako ne razumijem šta ti s harmonikaš? Ma ja sam basista, čovječ, šta ti lupoš, ja sam basista. Ja nemam pojma uopšte. Kaže, imam tamo, kad je to? Rekao, za dve nelje. Taman imam, uzet ću off ovaj vikend, onaj vikend, doš, čim je on gruno ton, ja sam vidio o čemu se radi. Japanac klasa, kažem, fantazija mislim. I ništa, i on me onda išću. Ja već bukirao studio, puće bruka, sad gledam Amerikanci ko budalo, razum će treba da ostvarim svoj životni san. Uđem u ozbiljni američki studio, snimim prvi američki solo album, sve pripremim, sve utegli, dobre pesme, nekako rekao, sve mrak. Sad me ovaj zebaje. Međutim, ništa, iščupa me. Iščupa me ovaj i to. Oni su kasnije, moj bubnjar Robert Green je imao težak ovaj, infrakt i on se vratio u Indianapolis, odakle je originalno. I tamo se, tamo ono sa ženom, već imaju unuke velike i sve i malo se nešto bavi muzikom. Sti kad uspio tu ekipu da doteraš ovde? Ne. Ne? Ne. Jesi pokušao? Pokušao sam jedan exit. To je bilo jako teško, nije moglo. Kažem, tamo se on isto i razboleo, već imao neke preskakalice sa srčkama i to. Gitarista mi se ocelio na Long Island. Mm-hmm. Ne tako daleko, ali teško mi je za organizaciju. I onda smo tu toliko raspustili bend. Basiste nije ni bilo kako sam razgovor kaže. Jel to kraj tvoje američke muzičke karijere ili si kasnije pokušavao nešto ponovo? Ne, onda je... O kojoj godini sad to pričamo? Ajde, možda... Mislim, 2008-2009 sniman i izdat. Ovde mi je City Records izdao, tamo mi je jedna američka izdavačka kuća izdala i sve na tim iTunesima i to. A onda me Clay Harper, moj sadašnji producent, me našao. On živi u Atlanti i u San Francisco i u Francuskoj i u ne znam više gde. I onda je u San Francisco gledao moj film. Slučaj je teo s mojom tetkom u sali bioskopskoj. I tu se oni upoznali. Od koja si prvi put opišao? Od koja sam prvi put opišao, da. I onda me on kontaktirao mailom pa telefonom. I ovo i ono, pošto je originalno on iz Atlante, tamo mu je i studij i sve, onda me je zvao da snimimo moj novi solistički album tamo, posljednji. To je pre... Ne znam sad tačno godinu, sad više. Mislim, 2015. 16. tako nešto. Ovo. I to je bilo lepo onako iskustvo, jer sam prvi put radio s plaćenicama. Ja nikad nisam radio onako, ja sam uvek moje ove buličare, razumeš, meća u bend i tako, to mene zanima, ne zanima ti školovanje, ovak ja neki. A oni ono poplaćate ubice. Dobro, to je znači pauza od 5-6 godina u tvom nekom stvaranju tamo, je li tako rekao si, ovaj album je 2009, ovo je 15. 16. U stvaranju 16. tamo, da, ali ovde smo onda bili ono ovde... momin, ono. Uh-huh. Pošto nas je bilo, Ljuban i ja smo bili originalni članovi, dvojica, a dvojica nisu. Onda iz pijeteta prema Medanu i prema starim članovima benda nisam teo da ostanem Love Hunters, nego sam onda to po tim momin nastupujem. I kad se onda vraćaju u Huntersi? E, onda se vratio Protektor u band, Todor napušta band, Protektor se vraća u band i onda kad smo trojica bili originalnih od četvorice, onda sam vratio ime. Samo se što naresta. Se kaže, možda se usvoji ustav s tom većinom. Da, tačno, pa da. Benda, pa tako da skroz da ima neku, da ima da. Neku legitimitet, ali i težinu. Uglavnom ja, odo ja u tu Atlantu, da vidim, interesovalo me i sve i nisam ni bio u Atlanti do tada i jecina sestra je tamo, pa smo tamo i sa rodbinama zabavali. Ali rekao je baš da im šta je, kako je. Nikad nisam svirao sa plaćenicima, znaš. I ovo je stvarno na neke plaćene, te ubice. I ja sam zadovoljan, ne mogu reći da nisam zadovoljan. Bile su tri pesme moje, tri pesme njegove. Te tri njegove kad sam otpevao, ja, zvuči ko moje, opet sve isto, vrlo slično, onako malo južnjački taj fazon, više onako pedal stil, naš, više klavira, više tih naš fazona. S te strane bilo jedno fenomenalno iskustvo, ali kažem, tako kad, naš, kad mi ti ljudi plaćenici sviraju, nekako se osjećam, naš, kao da me prati bend od Olivera Dragovića, u lošem smislu.
razumeš, nekako mi, ne znam kako bi ti to opisao, naš. I onda Clay dođe pa i postrojava svira, osvira, ne, i kažem, Clay, nemoj ti... Nisam siguran da znam na što misliš, ali jako su mi gotivno i smešno ta tvoje poređenje ovoj sa Vlado Kalember kad pevaš na srpskom bendu Olivera Dragojevića kad svira pa sa plaćenicom. Pa jako mi je nekako straight, da. Nema mi ulice te nikako, razumeš, ne, naš, ono i naš. Odmah ja dovatim džitru, odmah se desi neki nešto. Da. Neki punkera i hardcore, to što mi fali, desim. Znaš, ovo nekako, ovi su mi jako fini, znaš, ima izraz. Na note. Ima izraz. Mm-hmm. Tamo muzičari kažu, kako je svirao taj bubnjar, kaže, he played safe. Mm-hmm. Svirao je bezbedno. Znaš, nije teo da se istrčava, nego na siguricu. Tako su mi ovi svi safe svirali. Fantazije su ljudi. A što se napravili nekako smo kosi sa tvojim senzibilitetom. Napravili smo prijateljstva divnih, stvarno su ljudi, ono ljudina, na, mislim, taj community tamo generalno, koji su koji ovdje onako fenomenalno, razumiješ. E, moram sad pre nego što bacim na priču o realityu, koja je meni lično izuzetno interesantna, je pomenuo se community. Ovaj. Da li si ikad probao tamo, iako mi definitivno ne deluje da je negde ono vrednosno i po tome i tom nekom senzibilitetu i uopšte muzičkom ukusu i uopšte ukusu nešto što bi tebi bilo interesantno, ali opet avanturista si i možda bi ti te neke druge strane bilo gotivno da vidiš i taj deo priče. Jesi se nekad motao po tamo našim tim zavičajnim društvima, po tim ono... Kako ne, janjetina pa varijantama. Pa i dan danas se motam, kako ne, pa da. Mislim, svi su mi drugari manje više iz te farbe. Ovaj, i pa to su mi naš kamionđe, taksisti. Pa to ti to pričam, su... da. Taj deo priče mene, ovo, mene malo, je, malo general, možda pa generalno više nas, zanima nego... U suštini nas, ono što mi tražimo, nas Novosađana, vrlo malo ima. Naš, tu mi je Firći se vratio, tu mi je Brane Bala, moj režiser, tu je Milan Milatović, moj stari friend još odavde, koji je manje više isto back and forth koji ja. Tu je, tu kažem ti, par vrlo malo ljudima. Naš. Mm-hmm. Nataša devojka koja mi sad izdaje stan, ona je naša. Kažem ti, ni oni nisu, da kažeš New Yorkom, to je Westchester gore, tamo da Clintoni žive, tu mi je Brana Maletić, moj drugar, tu mi je Srđan Cupać, Cupa s njim sam onako naj... No, to je sad ono za nekog ko ne zna, možda i stotina kilometara lupam neka. Ono, nije stotina, ali nije da. Jako izvodljivo da se vidjamo, znaš, i onda to mi napravimo jedno, dva put mesečno, prelepa druženje i tu najedemo, zapijemo, ovamo, onamo, naš, ali kažem ti, ni ne stižeš ti puno, naš, ovaj je, lupam, konobar noćni, ti si ovo dnevno, ti si, naš, nema ovaj puno, ali kažem, imam ovaj par moj ili Vosađana. Tako, imam par Iraca, imam par Hrvata, imam par, to tako, Argentinac, Brazilac, par Amera, par, ono, Kanadžana. To, tako, šajdareno. Koji svaki pečalbar, ono, formiraš ekipu sprem svojih nekih interesovanja pa, i ukusa, ne, ko je odakle. Koliko, kažem ti, koliko stignem, pošto poslednjih godina baš idem, onako da baš idem na kraće i onda ekstremno i radim, baš ono izginem, načupam se, da mo, znaš kako, dva metra tamo izginem, četiri metra me ovdje zabole. Dva metra tamo izginem, to nam je neka otprilike, meni i ženi neka strategija. Ovo, i onda ovdje šta bude svira kad bude, ali nema ponižavanja, znaš, dođi muki, svira iz gajbu piva, paprika, znaš, ono, ja sam ljudi, ne bi došao i da sviram i da me zabole. E tu je dobro što je se to profiltrirale, razumiješ, ono, ja bi sa svakim, znaš, tu, ono, opijanimo se, onda tu, nagovorilo me, odvuklo me. Kaže da bi se svakim, eto šlagvorta da i tu priču koju sam ono tri puta najavio konačno krenem, a to je taj reality, to je neka 2009. čini mi se, tako jedan od prvih tih velikih bratova u vreme kad možda, aj sad ovo zvuči onako boomerski, kao ni reality nije više što je nekad bio, u principu možda će se, znaš, klinci koji sad gledaju ovaj Ološ po Pinku, za 15 godina govoriti kao, ej, pa nije ni sad reality što je nekad bio, oni su onda bar znali da pričaju, znaš, ko zna kakav će šljam ono da prodefiluje za neki period u narednih 10 godina. Da, jeste, tako da. Je. A opet, jeste negde činjenica da je nekad tu bilo i interesantnih likova, inteligentnih ljudi u svemu tome. Da kako to ne, nije da. Bio ono ubačen sam Ološ šljam ono sa društvene margine, nego je tu bilo i tekako ljudi koji su imali šta da kažu pa, i koji su bili ja sam... i ostvareni i zanimljivi. Znaš, ti pa, ste u ekipu sa ne znam, ko je bio? To je bio... Gruje bio, tako bio Čanak. Da, pokojni Gru bio, pokojni Filip Kapisoda. Tako je. Tu je
bio Čanak, tu je bio Maca, tu je bio Miki. Miki je tad pobedio, treća sreća, treći put. Da, dobro, on je tad bio drugačiji nego što je sada. Sad da, je on manje više ono polu čovek, polu reality, ali tad je imao tu neku ono seosku pamet, promućurnost. Mislim da si se s njim, čini mi se, i najbolje skapirao. Da, bar mi smo i privatno ovako drugari. I si ostao u kontaktu? Kako ne, pa mi smo. Ma kako ga dobiješ kad je non stop u nekom reality, ili ima on telefon? Pa nekad izađe, ne, on sam. Pa da li ikad izađe? On se sam javlja od nekud. Ali, kažem ti, ja znam taj veliki, taj 100 dana, taj veliki brat, to za anonimuse. Uh-huh. Baš sam pričao i sa Željkom Mitrovićem i sa Ivicom Vlatkovićem, tada direktorom Pinka. Taj čovek koji kao anonimu suđe, posle 100 dana nije više isti. Uh-huh. To više nije isti čovek, sigurno. U boljem ili u gorem smislu? U gorem smislu, pa, promeni se. Uglavnom, ovo mi je bilo zgodno jer je bilo 4 nedelje. 4x7, uh-huh. ponedeljak, to je kao VIP taj veliki brat bio. I ja sam znao, znajući sebe vrlo dobro, ja sam znao da će to biti super do pola, da će onda da potonem. Uh-huh. Znaš, ovo će biti zajebancije super. I dobro sam i pogodio. Znao sam, zbog mog novog albuma, kog nisam imao gde da predstavim, naprosto nije više bilo emisija, ni 3K, ni naša, nije više bilo NS Plusa, nije više nigde nisam imao da promovišem taj moj prvenac američki. Znao sam da ne mogu ništa jebitačnije smisliti od toga. Tad je Pink, što je jako bitno, tad je sa B92 prešlo na Pink. Bila je najveća gledanost, bilo je ulaz i izlaz su gledali 4 miliona ljudi i dnevno je gledalo 2 miliona ljudi. I znao sam da ne mogu ništa ubitačnije da smislim od toga, ali da neću potrajati duže od pola. Znam sebe da mogu i tačno mi se namestilo, znao sam... Jel te to Bog pogleda da te izbace ili si... Da me izbace. A, je, dobro. Da. A, jel, ono kao ako izađeš sam, onda neki penali postoje tu. Bog me, pa, tačno. No. Da, znao sam, kraće od toga neće biti dobro za posao, uh-huh. i gubim tu neku lovu, šta je, mada nije uh-huh. lova bila primarna, a posle toga neću izdržati po tonoću. I tačno, idealno postaviš, posle mi ja bio favorit, postaviš mene i Mikija za izbacivanje. A Miki je bio apsolutni favorit, pa i pobedio kasnije. I mene ispedaliraš kroz 2 nedelje. I tačno, znaš, da razjasnim, znaš, da ono baba što prodaje krumpir na pijaci, da zna za mene. Da više, znaš, mm-hmm. to, ovi znaju za Huntersa, ne znaju za mene. Ovi znaju za mene, ne znaju za Huntersa. A to je onaj, nije, znaš, teo sam da se to... I definitivno se ne kaješ što si u toj priči. U tom momentu mm-hmm. ništa. Zašto pominjem ovaj deo reality i celu tu priču? Zašto me jako zanima, da li si neke od likova tamo iz tog nekog, ajde nazovimo ih turbo folk narodnjačkog miljeja, doživeo na drugačiji način, odnosno su ti ponudili možda više uživo nego mišljenje koje si imao o njima formirano ranije, i obrnuto, da li je neko od ljudi koji se tamo pojavio kao neko ostvaren u nekoj formi ozbiljne umetnosti ili ne znam čime se već bavi, da ti se pokazao kao totalni ljakse, znaš, da li si o nekim ljudima promenio mišljenje boraveći tamo i ko je na tebe ostavio najjači utisak? Pa, mnoge sam znao od pre. Uh-huh. Miki i ja smo drugari, Čanak mi je kum. Gruo sam znao davnih godina. Od ovih koje nisi? Karleušu sam znao od pre isto, sa mužem i sve. Džabili ste tu bili malo više na porodičnom skupu. Da, naš, malo me, na primjer, malo me ova Mira Škorić razočarala. Nju sam onako nisam je znao od pre, doživljavao sam je kao tu neku staru pevačicu, malte ne to ranga, to Merima Njegomir, ti neki mm-hmm. tako, naš, kao neku polubi gospođu i šta znam. Ona mi je onako nešto tako, šta znam, ni tamo ni vamo. Znači, uglavnom, malo sam imao problem s tim VIP-em, jer mi nije bilo najjasnije koji zašto je VIP. Znači, imali smo mm-hmm. ne znam, model koja ne modelira, voditeljicu koja ne vodi, pevačicu koja ne peva, ne znam, ovog što ne radi ništa, ovog što ne radi, znači nije mi jasno bilo ko šta, zašto, ja sam imao zašto, od me pitaš Mumine, zašto još u Velikog brata, imam američki prvi solistički album i prvi američki album i nemam da ga promovišem i to su, ne znam, kao Huntersi, variacija na Huntersi i šta već, zato sam ušao, razumiješ se. Ne znam, svako je vjerojatno imao neki svoj razlog. Možda neko, možda ta pevačica što ne peva ušla da bi ponovo pevala. Ta Mira Škorić mi je rekla, ona se priprema da se kao nagovori da peva posle toga, ne znam nija šta. Onaj Kalimera, on je pričao da je pevač neki, pevao mi neke lepe sevdalinke i lepo peva. I onda sam rekao kao, pa šta, još si izdao nešto, još izdat nešto, pa kaže, sad je prvi album u pripremi, jer ko tamo nema šta ćeš bolje peva i
peva i svoje neke autorske pesme u Velikom Braću, šta je bolja promocija, mislim, znaš, ja sam imao, znaš, svi smo muzičari, mogli smo dati neke gitare da tamo drvimo, ali namerno su išli na to nas, da. Pa da ispadne da se svađamo, da Milić Vukašinović snimaju pesmu. To, znaš. Najlegendarniji ali snimak iz svih rijalitija. Ali su više išla ta politika svađanja, zakuvavanja, podbadanja i šta ti, ja, s čim sam ja okej, okay, mislim, zabolim. Ali na dve nedelje. Na dve nedelje, to upravo to. I onda znaš, taj Kalimero, što Kalimero što ne pevaš nešto u emisiji, šta ne razvoj, otpove neko svoj novu, ne da management kao, ne da u management, da peva nove pesme u emisiji, pa što će bolju reklamu, gledate ceo region, mislim šta. Pravi da ih peva. Ali ispostavilo se, nije pevač, nego je ona kao Milan Taro, to ono, tamo na tim nekim bosanskim televizijama čita te proriče sudbine. To, znaš. I tako, za pola ovih mi nije baš bilo najjasnije. Šta, znaš, žao mi, mislim, ono, gruva mi jako, naravno, žao. Bili smo i privatno jako dobri drugari. Filipa sam tad upoznao, posle smo se družili. Kseniju sam znao privatno, ona je mog našeg dobrog prijatelja i kuma, Saleta Trkulje, sestra od tetke, pa sam nju znao isto još iz doba tamo Daka i pre. Mislim, eto to što se desilo i Filipi, porodicu sam u celu upoznao, znao sam i sve tako, mislim, to mi je onako... Više neki žal osjećam za kad se svega toga setim. Posle smo se na tim after partijima Velikog Brata jako lepo družili s ostalim. Dolaze Big Lale, dolazili ovi Sky Wickler, ne znam. Iz drugih sezona. Ice Negrutin iz drugih sezona, tačno. Da, i to je bilo zaista prelepih druženja. Sve u svemu nije mi ružno uspomeni. Vjerojatno bi mi ostalo da sam morao ostati Zagrebobina vrata... Napravio bi neko sranje, ne bi bilo to, to baš dobro. Ovo je idealno bilo posle dve nedelje, taman kad sam ja počeo da izgorevam. Znači, da tonem, onako više nisam ni bio ja. Znači, on nije više. On do dve nedelje taman bilo za jebancije. Ti kažeš, dalo ti je ono što si očekuo, očekivao da dobiješ. To, tačno, to. Znači, onda Čanak mi je otišao ranije, njega izbacilo ranije. A dobro, on je otišao nešto posle par dana. Da, ono, tu počne, znaš, ono, Mikija izdvojili, ovamo onam, onda više tu naš, nisam, naš, i već sam ja potonuo to dve nelje, tačno sam znao sebe. Da možeš sebe da zamisliš ponovo u tako nekom projektu ili si sad već ono amatorio za tu priču? Znaš šta, da kažu pravi broj, pravi broj, verovatno da, i da ograničemo danima. Znaš, da kažu, tu nekih može. Da li bi insistirao na tome da znaš s kim ćeš ući ili ti to nije? Nije, i to me zabolo. Ja bi isto rekao dve nedelje, ali znaš, kupite mi novi džip, kupite mi nešto i taj neki fazon. Da kažu pravi broj, možda bi. Ni to zato što mi trebalo ovo, nego da se iživljavam, pošto nemam gde da nastupam očito. Znaš, ali tu bi onda ja tu s tim šabanima se uvatio i onda bi tu bilo skečeva do besvesti, razumeš, isto. Ništa, onda negde po tvom izlasku iz tog, ja to je 2009, ali tako pričam onda, a Hunters i Reunion je koja, recimo, 11. 10. 2010. Znači, da. Ubrzo nakon toga. Ubrzo nakon toga Protektor se vratio. I onda posle toga se više nikad niste ni formalno razbijali. Da. Pa ni nismo. To je nekih 6 godina pauze što se tiče samih Huntersa, ne tvog stvaralaštva, već da. Pričali smo o ovoj američkoj varijanti. Ja sam se malo isto, oni su se uvredili na mene kad sam otpalio zameru. I ja sam se malo opet i na njih ljutio, jer su ono kako sam se okrenuo, ja tamo nosio nameštaj da kupim bolje instrumente, bolje džitre, da platim studio, da platim muzičare, vežbanje, vežbaonice, prostorije, instrumente, goste, ovamo, onamo, naš, oni čim sam se okrenuo, rasprodali sve, razumiješ. I onda mi je to malo bilo i krivo, ali dobro, očito to njih nešto nije specijalno zanimalo. Ja sam se, zašto sam se ja vratio, taj moj solo album, taj Asma Sky iz Amere 2009. je bio 2006. 2007. već polugotovi. Ja sam im ponudio kad sam došao odmah ovde. Prvi put kad sam došao ovde, rekao, imam album, sve, ajde se skupio, radimo Hunters i šta mislim. Ili da idemo svi u Njucu da napravimo tamo, da snimimo još luđe, razumiješ, ono, nas, lepo iskustvo, sve, nisu bili zainteresovani. Onda smo radili ono pod Momin. Očigledno da, s obzirom da ste se pre koliko, 12 godina okupili i posle toga, mislim ponovo okupili i posle toga ste niste više rastali, deluje mi da tu nema definitivno neke zle krvi i da to što ste imali ne, da ste ne, ispeglali ono ne. Vrlo brzo i nastavili dalje da radite. Pa znaš šta, Protektora sam krstio i venčao, Medana sam venčao, moja bivša žena je venčala Robija i Mašu, bubnjara, tako su mi uvezani kumovski, ovako i onako i naš. Da.
Pa dobro, da te pitam, ajde, kad već pričamo u kontekstu Huntersa, pominjali smo na samom početku razgovora i taj Blockstock i 35 godina benda i uopšte neke vaše planove i načine na koji ćete obeležiti taj jubilej koji nije mali i nije beznačan. Mislim, čovječe, ja imam 35 godina, ti imaš jedan bend 35 godina, a sviraš, ne znam, 40, znaš, tako da mi to zaista, pa da. 35, jebo. Misli si da je više ili da je, da, ili da je manje, sigurno zbog ove pa ne, čelave, ja sam čelave glave više. Ne, izgubio sam ja uopšte pojam. Nije to suština. Ono što hoću da te pitam jeste uopšte tvoji neki planovi u ovim, ajde već, zrelim sviračkim i stvaralačkim godinama, planovi za budućnost. Koliko ti misliš da će Hunters iz ove perspektive, da li vidiš to kao nešto što će te pratiti dok si živ, bukvalno, ono, dok vas smrt ne rastavi, ili negde možeš u glavi da oročiš neki vek trajanja cele te tvoje priče, odnosno da bolje možda postavim ovako, hoće li te muzika raditi dok si živ ili vidiš sebe nekad u nekoj klasičnoj penziji, kad god ona bila i šta god to za tebe znači? Da, ne u penziji definitivno ne. Jedno polje koje me zanima, i to sam shvatio snimajući film u Americi 2014. Zanima me dosta gluma. Uh-huh. Jer i u svojim nastupima... Osim tvog filma da se oprobaš. Jesam tu i tamo, uh-huh. Bilo je tu nekih par Žilnika, Marbles, i tamo smo to nešto igrali, neke epizodne uloge sam imao, ovamo sam imao glavnu ulogu. Da mi je opet malo bilo lakše, verujem, zato što sam sebe igrao, tako. Ali to je, na primjer, neko polje gde bi se onako mogao, ili taj neki fazon kabaretske muzike, muzika za pozorište, radio sam i muzike za pozorište, muzike za film, tako da će to sigurno biti neko polje u kojem ću se ja još sretati. A opet, ne vidim naš sebe u nekoj penziji, vidim sebe skroz ono do kraja kao nekog. Kao moje... Hunters još rade. Da. Da. Sjajno. Kao neke moje sve ove duhovne oce, Balinda Sombatija, Badu Dadu, mm-hmm. Underlu, nažalost, da skačem na binidu do kraja života, dok me zdravlje služi. Ok, ajde, neki hronološki redosled ovog razgovora nas posle Huntersi, Reuniona i tog realitija koji je došao pre toga i tvoje neke muzičke karijere u Americi, dovodi i do te knjige koja je meni dala tvoja gospođa, jel, kao štivo da malo pripremim ovu emisiju i da prosto imam neke tematske celine o kojima ću pričati s tobom, a da opet ne bude ono baš naštrebano, totalno štreberski i što se kaže by the book, da. Iako je knjiga ispred. Ta knjiga dolazi 2014. godine, čini mi se. Ti si pre toga imao i neke izlete u pisanje poezije, pa otkud ti, da li je neko u porodici imao afiniteta ka tome, otkud ti dar za, eto, taj neki deo priče? Pa ni ne znam, ova konkretno knjiga je priređena, nije moja knjiga, nego je Sale Jovanović, moj drugar, priredio uh-huh. knjigu o meni. To ali kao... ima i nekih tvojih tekstova. Ali ima, da. Zato što sam ja pisao dugo kolumnu za NS Nedeljnik, uh-huh. davnih godina, mislim, nepostojeći više NS Nedeljnik, ali pisao sam par kolumni za Dnevnik, pisao sam i za Glas javnosti, Danas, Našu borbu i to. I to je neki tako zbir, skup tih svih mojih tekstova, nekih njegovih opet osvrta na mene, nekih trakica s interneta. Na koga si povukao taj, pa zašto te to pitam, nije slučajno, mislim, mnogi muzičari prosto pišu tekstove za muziku, ali nemaju taj prozni moment, retko ko se od muzičara oprobao da napiše nešto onako u proznoj formi, a tebi to čini mi se, bar po ovome što sam ja pročitao, dosta dobro ide i kao ide da imaš i meni je žao. Zaleđinu. Pa ja definitivno imam taj, pošto sam pola Crnogorac poreklom, imam mm-hmm. tu, kako bi rekao, retoričku akrobaciju u sebi. Tako da ja ću definitivno se odvažim, to kad me pitaš za budućnost, ja bi se odvažio da pišem tako neke te, ali pošto je jako bogata istorijska građa, onda će to morati biti u više tomova. Znači, tu me čeka ozbiljan mm-hmm. posao za te memoare i za sve te bljuvotine da stanu u adekvatan broj tih svih tomova, i to će biti sigurno posao od par godina, da ne kažem, aj dosta godina, ne znam. Ali ono što vredi pomenuti je moja prva knjiga, koja je ljubaznošću mojih prijatelja Rastka Šejića i njegovog ujaka Zoke Mujbegovića izdala Beogradska kuća Aurora 97. davne. To je moja knjiga poezije Fanatik. Uh-huh. Su pesme Huntersa prepevane na srpski, naprosto. Vlado Kalember. Potom u štampanom, izdanju. Potom Novosadski Prometej izdao moju novu zbirku pesama The Not Know Songs, mislim 2000-te.
I ovo je nešto najsvežije, s tim da spremamo, pošto su među vremenu desile još dva albuma, znači na novih 20-25 pesama, ovaj, potom pripremamo ovaj za dogodine, vidjet ćemo još u izdanju koga, verovatno ću, mislim da ću s Flavijom Rigonatom i izdavačkom kućom Lom iz Beograda da to dogovaram, možda ponovo Zoki Prometa i možda Laguna, vidjet ću košta kako ide, da se napravi ovaj jedna tako malo ozbiljnije opremljena knjiga, da bude malo tu i slikovnica, da bude i ovog i onog, i tih sada već 50-60 pesama ovaj u prepevu. Lektor će mi gotovo sigurno biti moj dragi prijatelj ovaj Zoki Paunović, profesor, i moj kum, isto profesor, ovaj Nenad Teofanov je prepevao par pesama, Robert Ili iz Subotice je prepevao ovaj isto dosta pesama, a kažem, glavnu stvar i glavnu, i da kažem posljednju riječ će vjerojatno Branislav Bala da kaže sa svojim prepevima, koji su mi ono zaista sjajni, to smo tek u Americi pre par godina otkrili, i tako da će on tu da, ja se nadam, u punom sjaju zasija. I onda pripremam tu jednu turneju gde ja idem samo sa kustarom. Sam, da možda će me pratiti neko tipa violina, tipa Jimmy na benđu ili tako neki fazon da napravimo, ili neka flauta ili tako, malo da bude nešto ovaj nesvakidašnije, gde ću ja malo da pričam bljuvotine, pa onda ne znam, odrecite moju neku pesmu, malo na srpskom, malo na engleskom, onda neku, ovo je zgodna za svirku, daj balade, onda je malo i odsviram. Onako polukabare varijanta. Polukabare, da. Onda ako je pržnjava, nije fazon sada mi tu drvimo. Imaš neke onda ću gradove samo koji su ti sigurice? Pa ne, nemam pojma, ne, to ćemo, to ostaje tek da se vidi. To, mislim, kad bude knjiga, jel da, u rukama to sad sve, pošto ko što ti kažem, svi moji planovi obično padaju u vodu, pa tek kad bude knjiga tu, onda ćemo mi to lako. To je onda zgodno i prostorno organizovati. Vidimo sad kod nas masu ovih svilara i ovih lepih, jel da, EPK ovih kulturnih stanica. Tu je Bulevar Buk Srđa preko puta, tu ima masa zgodnih prostora. Što se Novog Sada i Beograda i velikih gradova tiče, ovaj, to ne brinem. Ali svakako sam mislio da obuhvatim malo i region, i Peštu, i Pragove, i Bečove, i iz Bečova u Njemačku i dodan. Dao si mi lepu podlogu kad si pomenuo ove kulturne stanice za još jedan deo razgovora koji mi je onako dosta, dosta značajan i potencijalno interesantan, i molim te da ne budeš lažno skroman ovde, s obzirom da si definitivno ono i u stvaralačkom i nekom kreativnom smislu definitivno neko ko je vrlo svestran lik i ko je ostvario se i u muzičkom, pa i u ovom, ajde vidjet ćemo koliko kad izađe ta nova knjiga, ali za sada i u nekom proznom smislu i uopšte u nekim različitim granama umetnosti, a i ovako si neko ko je sigurno karakteristična i prepoznatljiva gradska faca, to nije sporno. Koliko te onda iznenadila, da li te iznenadila i koliko ti laska ta titula, odnosno priznanje veliko koje si dobio, oktobarsku nagradu Novog Sada 2019. godine? Pa naravno, mislim, na šta, sam... I da li si očekivao tako nešto? Sama činjenica sam se našao u listi kandidata, meni je već jako značilo, jako mi imponovalo. Iz jednostavnog razloga što sam zaista sve svoje uvek u životu davao za Novi Sad i da budem, trudio se da budem, i mislim da sam dobrim delom i uspeo da budem pravi ambasador ovaj Novog Sada na svim kontinentima. Ko što sam ti rekao, u prvom delu razgovora imao sam privilegiju svih onih kriznih godina da puno ovaj putujem. Nikad nisam niti krio, niti se stideo ovaj svog porekla, niti bilo čega. Uvek sam sa puno ljubavi i puno truda ovaj, tome prilazio i u pesmama ga pominjao i sve. Mislim da sam ovaj zaista uvek onako se trudio da na što bolje način i u što boljem svetlu predstavim, i ne samo šta ja radim i moj bend i naši prijateljski bendovi i drugari iz Esnafa, nego i kako Novi Sad diše i kakva je to sredina, pokušao sam ovaj, i mislim dobrim delom uspeo da masi ljudi predstavim, otvorim vidike, dosta sam ih doveo ovamo, neke sam čak i poženio ovamo. tako da sam, ja mislim da sam bio i ostao zaista pravi dobar ambasador Novog Sada, pravi zaslanik Novog Sada, da tako kažem, i Voše i Srbije u širem smislu i regiona i svega.
Pa da, definitivno jesi neko ko je proneo slavu Novog Sada mnogo šire od granica ovog našeg grada, uključujući i prigradska naselja, i samim tim si definitivno bio neko ko je bio idealan gost za jedno od prvih izdanja ovog podcasta koji nosi naziv Gradski podcast, iako mu je Drvljenje neki kao podnaziv, zato što smo, bože moj, drvili ovih sat i po vremena. Ali, ko da sam ja krstio emisiju, to mi je super, to mi je super. I čini mi se, bar je meni to onako prošlo prilično spontano, lepo i interesantno, i mogu samo da ti se zahvalim na tome što si odvojio svoje vreme pre svega da dođeš kod nas, da na neki način i svojim prisustvom doprineseš da se i ova naša priča popularizuje, da dopremo do nekog šireg auditorijuma, a mi se, bože zdravlja, vidimo vrlo brzo na Blockstocku, gde će Hunters, siguran sam, imati jedan onako nezaboravan nastup, dostojan jubileja, imena, značaja i svega ostalog što se vezuje za sam bend i za tebe kao njegovog frontmana. Da. Hvala na pozivu i što bi rekli Ameri, hvala što ste me imali i vidimo se. Bilo nam je zadovoljstvo, hvala još jednom i svako dobro. Također.